Direktore, danas je Svetski dan vode. Prva asocijacija, kada se to kaže, pomisli se na javno preduzeće vodovod i kanalizaciju, na sva vaša nastojanja da učinite sve ono što je neophodno da Pirot ima zdravu vodu, da uredite sve ono što je neophodno da snabdete Piroćance vodom, pa ću vas u tom smislu zamoliti da mi kažete koliko to vode nudite ovom gradu, šta ste do sada od tih nastojanja učinili, sve sa ciljem da potenciramo vodu kao nešto što je neophodno, što je značajno, a danas je Svetski dan. Tako je, danas je Svetski dan vode, prilika da eto, sumiramo neke stvari, šta smo radili, u kom pravcu idemo. Što se tiče nas u Vodovodu, tu su stvari mnogo jasne, znači mi raspolažemo s dva izvorišta, to su Krupac i Kavak. Krupac daje negde oko 200 litara u minimumu, kažem u minimumu, u nekom maksimum može da bude i 5 puta više. Kavak daje između 70 i 100 litara u sekundi, imamo rezervno izvorište, gradište sa 100 litara u sekundi. Ako ovo skupimo, to daje negde oko 400 litara u sekundi, a ono što Pirot troši je u proseku oko 200 litara u sekundi. Znači, kao što vidimo, Pirot ima dovoljno vode, ali naravno to ne znači da trebamo da se opustimo, jer od toga treba odbiti i one gubitke u mreži koje imamo. Da. A da ih ne bi imali, evo upravo smo ovde u ovoj ulici Hrđenešinoj gde vidite da se stalno radi, da se menja mreža, pokušavamo da smanjimo gubitke i da svu tu vodu kojom raspolažemo da je dovedemo do potrošača. Vi znate, u svetu sto kaže da nivo kulture življenja meri se pored ostalog i potrošnjom vode. Gde smo mi Piroćanci po tome? U onom smislu da vodu koristimo čisto i sa one higijenske strane i sve ukupno. A tu su, što se tiče brojeva, potpuno obrnuta je s razmera. Znači, kad kažemo da se u Srbiji ili u Pirotu troši negde oko 180 litra po stanovniku, a da Francuzi imaju možda negde 100 ili 90 litara, neko će izvući potpuno pogrešan zaključak, ali to samo pokazuje da mi neracionalno trošimo vodu, da voda nije za onu namenu za koju je potrebna, da su česti kvarovi i jednostavno, znači, to nisu dobri rezultati. Ono što svi treba da shvatimo, voda jeste resurs koji je ograničen. Znači, barata se podacima da trenutno negde oko milijardu ljudi na planeti nema pristup zdravoj pijajućoj vodi. To je strašan podatak. Prognoze su do 2025. godine dve trećine stanovništva na planeti neće imati vodu. E, upravo zato mi radimo ovo što radimo. Znači, zamena vodovodne mreže, ono što Srbiju posebno čeka i naravno mi smo tu korak ispred drugih u Pirotu, to je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, maltene da u Srbiji ne postoje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Maltene da u Srbiji ne postoje uređene deponije. Pirot je ima, ali to drugi nemaju. Znači, predviđenja su da će u Srbiji biti potrebno u narednih 10 godina što se tiče pre svega prečišćavanje vode da se uloži negde oko milijardu evra. Neka teza koju podržavam, s obzirom da pratim, ajde da tako kažem, svetska zbivanja i relacije, da će uskoro voda biti značajnija od nafte i da će se ratovi, da tako kažem, voditi zbog vode. Globalni stratezi naravno vode o tome računa i sva su predviđenja da će biti ratova zbog vode. Ono što u Srbiji nije dobro, to je da, čini mi se, neka mnoga važna izvorišta smo već prodali. Velike multinacionalne kompanije su u Srbiji, uzeli su u trajno korišćenje, znači obično se to daje na koncesiju na 10-20 godina, a nažalost neko je u Srbiji rešio da to proda ili da. I to nije dobro i mislim da bi s tim trebalo podhitno da se stane, znači to je resurs koji trebamo da čuvamo i zadržimo za sebe. Što se nas tiče, ne moramo da brinemo kada je to u pitanju, imamo i staroplanjske potoke, reke i tako dalje, možda će jednog dana od toga biti fabrike vode, sada nam Nišavom otiče zdrava, čista pijaća voda i tako dalje. Na koju stranu razmišlja vodovod kada je u pitanju širenje svojih kapaciteta? Što se tiče vodovoda, nama je naravno prioritet vodosnabdevanje grada i sela, znači 17 sela u našem sistemu, uskoro će ih biti 18 i to je naš primarni zadatak. Ono što možda na neki način propisi i zakon ograničava, to je eventualno neka komercijalizacija svega toga što imamo, to je neka fabrika vode, ali jednostavno ja na preuzeće time ne mogu da se bave. Vidjet ćemo u kom pravcu će to ići, znači vi... Ali podržavate to, je li tako? Naravno, pa to je nešto što će i tekako imati svoju cenu. Zaboravljamo stalno da i naše izvorište Kavak, da posjedujemo od dve nezavisne laboratorije, Batut i VMA, znači uverenje ili sertifikate da ta voda može da se flašira kao nisko mineralna. Znači tu vodu koju drugi prodaju po hiljadu puta većoj ceni flaširanu, mi isporučujemo našim građanima. Na Svetski dan vode možemo Piroćancima da poručimo da ne brinu, vode će biti.
Što se tiće Pirota, vode će biti, ali kao što sam rekao, to ne znači jedno opuštanje, naprotiv. Mi trenutno imamo jednu veliku trku s vremenom ili s kvarovima. Znači, zamislite, mi smo svake godine menjali po 3 km zadnjih 5, 6, 7 godina. Zamislite sada da imamo Rogoz, 37. diviziju, Dobrodolsku, Cersku i u svim tim ulicama imate istovremeno kvarove, pa grad bi ostao bez vode, ma kakva izvorišta bila. Upravo zato je, pored te ekologije i očuvanja izvorišta, veoma važno i ovo što ovde radimo, a to je smanjenje gubitaka i to je nova mreža.